dobrodošli na treći po redu Trbuko GCMX Feeder Cup koji se održava na Gružanskom jezeru i veliki pozdrav za sve ljubitelje feeder tehnike. Na stazi imamo trenutno 43 takmičara iz više različitih klubova širom Srbije, podeljeni su u 5 sektora. Danas se održava, kao što je Marko rekao, treći Trbuko GCMX Feeder Cup na Gružanskom jezeru. Za razliku od prethodna dva, ovaj put mi se poslužilo vreme, a što vidite sunčano sa malo vetra. Što se tiče ulova na stazi, ulovi su sasvim korektni. Znači bit će tu prvaci sektora nekih 5-6 kg, za plasman će trebati 4 kg, što je sasvim korektno za 5 sati ribolova te sitne ribe. Za pobednike smo spremili vredne nagrade. Za prvo mesto na stazi je predviđen voucher vrednosti 30.000 dinara za kupovinu u Enter Fishing Shopu. Drugo mesto 15.000 dinara, treće mesto 10.000 dinara. Pored vouchera, svi pobednici sektora će dobiti medalje i poklon od GCMX-a. Za prvog, drugog i trećeg na stazi smo spremili i veoma lepe tehare. Nalazim se trenutno na poziciji A1, logično je da stazu krenemo sa pozicije A1. Na poziciji A1 imamo Dimitrija Radenkovića, jedan od naših takmičara koji je trenutno možda i u najboljoj formi. Posle dobrog uspeha u Mađarskoj, evo i danas speca odlično. Da čujemo njegove utiske o kupu, organizaciji. Pozdrav Dimitrije. Zdravo. Kažite mi kako ste zadovoljni organizacijom, samim kupom, pecanjem? Organizacije kao i svih ovih godina do sad na odličnom nivou. Nastavlja se tradicija, to je lepo. Što se pecanja tiče, pecanje je bilo veoma dobro do pre nekih sat vremena, ali od tada se nešto desilo čudno, pa ćemo da vidimo šta će biti na kraju. Nadam se da će biti dobro. I ja isto. Prijetno. Sad ćemo prići do najmlađeg takmičara na stazi, da vidimo kakva je situacija kod njega i kako je zadovoljno. Dobar dan. Dobar dan. Kako se zoveš? Aleksa Miladinović, zalazim iz Ljarova.
kako si zadovoljan sa pecanjem? Pa, pecanje je fino. Je li grizla riba kod tebe? Pa, onako rado. Jeste, jađa se riba, sitnija, dverika, vodorka, ima koji velika i to je. Jesu ovo tvoji prvi koraci? Da. Fide Rivola. Je li prvo takmičenje? Prvo takmičenje. Želimo ti uspeh i na kraju uzmeš neku od medalja ili peka. Daj baš, hvala. Spremili smo poklon za tebe, svakako pobedio ili ne. Hvala. I nadamo se da ćemo se videti sledeće godine. Daj Bože, obavezno. Pozdrav. Pozdrav. Dalje šetnje stazom dolazimo do doajena srpskog fide ribolova, takozvanog srpskog ningera, čoveka sa ogromnim iskustvom u fide ribolovu i mogu reći onog od kojih smo mnogi mi učili, Gorana Nešića. Dobar dan, Gorane. Dobar dan, Miško. Recite mi kako ste zadovoljni pecanjem, organizacijom kupa i ostalim propratnim stvarima? Pa, organizacija je na visokom nivou, super je sve, druženje na visokom nivou. Svi smo mi tu, što kaže, znamo se 100 godina i ja ovako malo da vas, još vam ne dam da me eliminišete. Ipak ste vi, kao što sam rekao, doajen srpskog fide ribolova i čovek od koga smo stvarno svi mi učili. Pa dobro, doajen je Caki iz Niša, ja sam učio od njega. Jedan od doajena. Da. Kaže. Dobro, ja sam posrao i Caki je to sve pokrenuo, ti to znaš dobro. Da, naravno, ali opet, da kažem, vi ste, Gorane, dobro, u toj garnituri među prvima. Da, ja sam od Kostolca, od prvog Fider Kupa koji je bio na Kostolačkom Dunavu. Koje godine to bilo, sećate se? Ne znam, da ti to znaš uvijek. Zaboravio sam, ali to je bilo, znači, prvi u istoriji Srbije, znači, prvi Fider Kup koji je održan kod vas oma na Kostolačkom Dunavcu. Tad sam bio prisutan tamo i evo i dan danas sam tu. Dan danas se borite, vidim. Evo, malo. Vrlo solidno sa mladim naraštajima. Pa dobro. Pa da uvijek mi padne ovaj špaća pored i to me malo degradira. Ne? A dobro. Svako dobro, Gorane, prijatno. Živ bio, Miško. Dolazimo do pozicije B5, aktualnog prvaka države Fide Ribolovu, koji danas peca mnogo dobro i ranih godine odnosio vredne nagrade i prva mesta sa naše kupa, a inače se to često dešava. Mnogo dobar ribolovac, buduća nada i nadamo se da će zablistati u svetu, a sad će da nam se predstavi. Pozdrav, Nenad Petronijević, Špaća. Čuveni Špaća. Pa. Jedan od favorita koji vadi ribu svakih 15 sekundi. Evo, propratite i sad. Nije baš... Za malo. Nije baš kako sam očekivao, ali dobro. Dobro. Je, ima i neke pauze, to nije bilo ovih godina. Po rečima kolega, nije bilo veliki pauza i jedan si od favorita i danas. Pa ne znam. Odgovara mi ova voda, ova sitna riba i dobro jede. Tako da, nije loše. Ali u odnosu na prošlu godinu, mnogo bolje je. Mada ovde nisam pecao, ovde malo ima malo prepreke. Sam. Evo jedna, deveričica. Dosta sam kidao danas. Hoćeš da otkriješ gledalcima na koji mamac? Pa larva, evo. Uglavnom jednu larvu uzimam. Koja je daljina pecanja? Bio sam na 12 metra, sad sam na 13. To je nešto dugo, oko 4-5 metra dubine. Ali ima kamen dosta ispred tu, negde na desetak metra. Odmah sam iza tog kamena, zbog toga sam i dosta kidao. Težina hranilice 25-30 grama sam stavio danas. Dužina predveza i to, eto? Pa, dužina predveza 60-70 cm, kako kad. Znači, mogli ste svašta nešto i da naučite. O, vidite kako to ide. Svakih 15 sekundi 20 ide riba. Srećno. Hvala. Vidimo se kasnije na dole. Hvala.
nalazimo se na poziciji C7, jedan od naših favorita i najbolji takmičar iz Trabuco tima, jedan od najboljih u Srbiji, Stefan Arsić, glavom i bradom. Još malo će kraj takmičenja, pa da vidimo kakva je situacija kod Stefana, kako si pecao danas. Ti si jedan od favorita. Pa, na početku je bilo jako loše, posle sam se kasnije malo popravio i sam na kraju ponovo loše. Svi smo tu negde, pa vidjet ćemo što će kaže Vaga. Šta se javlja od ribe? Da je velika, koja vodorka, to je to. Sitnija riba. Znači, kažeš da će Vaga da bude na tvoje strani? Ja se nadam. Spremili smo tamo i pehare i medalje i neke vaučere, mada ti imaš dosta te opreme, tako da. Ali može, može jedan pehar. Dobrodošao. Sad ćemo da propratimo, da vidite kako Stefan to radi. I evo ga naš kraljevčani Kiza, moćni voćni miks. Kizo, kakva je situacija? Zadnjih pet. Zadnjih pet? Znamo da je zadnjih pet minuta, ali ima li ribe? Ima. Znaš što pecaš, Kizo, koja riba se javlja? Larva. Larva, komarca. Da. Svaka čast. I pink crvić. Pa dobro, bit će bolje. Ako ne ove sledeće godine? Da, nadam se. Ulažemo mnogo nadu u tebe. Da ti Bog, vidjet ću. Ima vremena. Spremili smo medalju sad, sve je ostalo na tebi. Imaš još 5 minuta, znači sad jedno šaranče i to je to. Sad ćemo šećerac. Šećerac, bravo. Lako se bližim kraju staze, nalazim do pozicije E5, tu je Uroš Tomašević iz Eko Trofeja iz Beograda, takođe jedan od takmičara koji su trenutno u vrlo dobre forme. Da vidimo kako Uroš danas. Dobar dan, Uroše. Dobar dan. Kažite mi kako ste zadovoljni današnjim pecanjem, s obzirom da je kraj blizu još svega par minuta? S obzirom da se na ovom delu staze uopšte ne peca, danas smo jako zadovoljni, hvatala se riba, ne tako konstantno, ali ima je, pa izađe ovo, ali zadovoljni smo. Vaša procena prvi, drugi, moja procena je drugi. Daj Bože da sam u prva tri, eto. Stala mi je riba sa zadnjih pola sata, imao sam dobar drugi, treći sat, ovo ostalo sad tu i tamo, kao i svima. Što se tiče organizacije, sve je bilo u redu, imate neki zamjerki možda? Tamo vam posla, prvi put sam ovo kupu, prethodna dva nisam mogao da dođem, ali sad ću po budući dolaziti uvek. Hvala puno, puno sreće na merenju, prijatno. Hvala puno, prijatno. Krećemo se. Poslednje dva sektora su u pitanju. Prilazimo do proslavljenog srpskog ribolovca, Saše Tuckića. Da vidimo kako on pecao danas. U pitanju je D3 pozicija. Dobar dan. Dan. Zdravo, cule. Jesi je upljeskao danas? Pa bilo je lepo u početku, ali posle mi je stala riba nešto i tako da ne znam koji sam, iskreno rečeno. Lepo će da padne medalja? Pa trudimo se za medalju, uvek pecamo. Nadam se da pecam za medalju. Nadam se da će da bude. Počeo sam daleko, nije bilo rive, pa sam se vratio nešto. Evo ovde negde blizu. Sam uvatio preko 50 komada. To je dobro. Pa bilo je dobro, ali odjednom je preseklo nešto i riba je stala totalno i zadnjih pola sata, bukvalno ja imam dve ribe. Opa, to je bio udarac. To je bio udarac i promašaj, jer od tolikog željnog iščekivanja da se ponovi neki udarac, kažem u zadnjih pola sata dve ribe i sad taj udarac i to je to, ali nadam se da ću biti u plasmanu nekom od tri u svom sektoru sad. Za nešto malo više, vidjet ćemo. Vaši, sve najbolje, vidimo se posle na dodeli. Hvala puno. Pozdravim.
organizacija sportskih ribolovaca Mrena i Paraćina se kao i prethodnih godina odazvala pozivu da, da bude suorganizator u takmičenju Trabuco Gica Mix Feeder Kupa. Sa naše strane sve je urađeno kako je Savez sportskih ribolovaca Srbije zahtevao od nas, ispoštovano su sve epidemiološke mere. Takmičari svi na stazi su pre ulaska u boks bili zaštićeni maskama. Takođe želeo bih da napomenem jednu jako bitnu stvar, a to je da deo od kotizacija koje su se naplaćivale na ovom kupu da ide za FIDE reprezentaciju Srbije, što će im naravno na evropskim i svetskim takmičenjima biti od velike pomoći. Pozivamo sve ribolovce da zaprate našu YouTube stranicu, gde ćete u narednom periodu moći da vidite mnogo kvalitetnog materijala sa vode, gde će biti pecanje i predstavljanja pribora i opreme. Pozdrav svima i vidimo se sledeće godine na istom mestu, u isto vreme, na 4. Trabuco Feeder Kupu. Pozdrav! Lako uz Trabuco!